Biti šminker danas sve manje znači ulepšavati ljude, već se od njih očekuje da svakim svojim radom pomeraju granice mogućeg. Zbog čega make-up influenceri lice posmatraju kao slikarsko platno, otkriće nam jedna Ilona. Ja sam Ilona i šminkom se bavim od 2014. otprilike. Ako ste aktivni na Instagramu i ujedno fan šminkanja, verovatno ste čuli za nekog domaćeg ili stranog make-up influencera. Ovi ljudi svojim tutorijalima, recenzijama, kreativnim stilom oblikuju beauty zajednicu, jednu od najvećih koja postoji na ovoj društvenoj mreži. Da šminkanje nije samo puko ulepšavanje, već i umetničko izražavanje, dokaz je i Ilona, talentovani make-up artist čiji profil broji preko 60.000 pratilaca, a njeni radovi su neprekidan izvor inspiracije. Rekla bih da sam krenula zato što sam uvek imala ljubav prema nečemu što je drugačije, nečemu što odudara od standardnog i tako je bilo i sa šminkom. Nisam voljela klasičnu brown šminku, htela sam da bude neon, htela sam da bude crveno, narandžasto i samim tim sam i krenula u te vode jer sam htela pokažem ljudima da šminka nije samo jedno, već može da bude toliko različitih stvari. Volim da kažem da spajam umetnost i šminku. Rekla bih da sam Instagram i napravila da bih ljudima približila malo drugačije opcije koje nisu samo jedna vrsta šminke, da bih ljudima pokazala da ne mora da bude sve standardno i uobičajeno da bi bilo lepo. Među Iloninim radovima zaista ima svega. Od ideje za svakodnevnu šminku do lukova koji izgledaju nestvarno, poput pravih umetničkih dela. Što se tiče same inspiracije, rekla bih da većinu pronalazim u digitalnoj umetnosti, ali i u muzici. Od malena slušam malo drugačiju muziku, malo alternativniju muziku i uglavnom ona ume i da diktira sam tip šminke koji ću nositi. Prosto se sve te emocije oslikaju i kroz šminku. Beauty zajednica kao i sve druge ima tonu različitih pravaca jer i sama šminka može da se podeli na glam šminku, bridal šminku, šminku za posebne prilike, scensku šminku, šarenu šminku, prosto ima jako, jako različitih stilova, ali mogu sa sigurnošću da kažem da su mi kolegi i koleginice toliko talentovane da mi je čast da budem deo takve zajednice. Ponosna sam što mogu da kažem da nam je zajednica na nivou svetske, jer su svi jako radni, jako talentovani, trudimo se, podržavamo se, čak i u nekim poslovnim prilikama, trudimo se da budemo tu jedni za druge i mislim da je to najbitnije u bilo kakvoj zajednici, pa i u beauty zajednici. Instagram je donao tonu sjajnih prilika. Jako sam srećna što sam pre jedno 5-6 godina odlučila da u stvari probijem led i napravim Instagram, jer bez njega definitivno inostrani naši brendovi ne bi znali za moj rad. I mislim da je pre svega najsjajnije što sam upoznala tonu različitih šminkera iz inostranstva i kod nas. I definitivno ne bih imala sve te prilike i za putovanja, i za poslove, i za upoznavanje ljudi da nije bilo ovog profila. Čekamo vaše komentare, predloge i kritike. Pišite nam na viralet@mondo.rs. Doviđenja!